I dok širom planete stanovnici gradova iz dana u dan gube dragoceno vreme i živce u saobraćajnim kolapsima, kompanija IBM je objavila planove o izgradnji tri nove pametne pruge u Kini, Tajvanu i Holandiji. Ovi inteligentni sistemi za transport trebalo bi da pomognu u rešavanju problema sa zagušenjem saobraćaja, smanjenjem zagađenosti vazduha i da unaprede ekonomsku konkurentnost. IBM je svoj pametni saobraćajni sistem već izgradio u Stokholmu, Brisbaneu, Singapuru, Dublinu, Londonu i drugim gradovima širom sveta. Inače, pametan transport je samo deo napora IBM-a oličenih u programu Smarter Planet. Vizija kompanije je da se podigne nivo razumevanja načina na koji svet funkcioniše, kako svaka osoba, posao, organizacija, vlada, prirodni i veštački sistemi interreaguju. Svaka interakcija predstavlja šansu da se učini nešto na efikasniji i produktivniji način. Krajni cilj, kada sistemi na planeti postanu pametniji, je da se stvore nove i korisnije mogućnosti za progres.